Ćao svima, dobrodošli u moj novi vlog. Kao što možete vidjeti, danas bušimo postoje za hangar, pa da počnemo. Znači, uzimamo ovaj šop, znači, ovo je bitno ravno. Ono nešto čekajte da stajim. Ravno, ajde, ovdje ću na ovo. Na ovo, a? Na ovaj hangar, nema ništa čušiti. Hoćeš da probušimo i hangar? Da ga probušimo samo ne... Gde je, čekaj. Nešto ne zepnemo ovdje. Neće mi pući šok, neće. Nego ava gotovo sam znači. Završavamo. Znači, to ti to postoje za kako znači. Sad kad sam probio već lakše ide. To je to, znači sad vraćamo ga nazad. Možemo treću, drugu. Sad je probio. Tu sad stavljamo, tu ćemo da stavimo. Tu da stavimo to. Znači to je tu i ovaj za hangar. Možda drugačije zbog... Znači ne može drugačije. Čem ga. Evo ga. Evo. Jedna rupa za hangar gotova. Sad ostale smo još tri rupa. No, moramo samo to mi danas zategnemo hangar. Jeste, da probušimo, da imamo sve spremno, kako bih ja rekao. A to ću ja kažem, ovako će doći. Ovo će i dole žabovi, pa ja. E sad ovdje ukrenjam. Daj drugu rupu, pušimo. Ona ne pobegne žabu krivu. Evo ga gdje izlazi drugi šaf, samo malo mi je ukrivo, da malo iskaziti. Evo ga, ulazi nam šaf, malo ne misli da ulazi, ulazi šaf. Znači ovo su ti rupe za hangar, koje poslije uvećemo u hangar poslije. Ovo probušim, povrćamo ga. Nije šta ima da ispala, ali dobro je. Evo
dobija. Izgledajte mi sad je ne povredio nekoga luku. Ne, sam nisam. Evo ga. I došla rupa. Evo ga. Znači nastavljamo sada, znači sad će biti lakše tega. Još sad više nema više onog štipa. Malo sam se isprljao, ali dobro je. Rupe za hamber. Dve rupe, još dve da probušim. Treću rupu i ugore, četvrta i grupa. I onda je boži